Marko, kako ti vidiš tehnološki razvoj Srbije 2017. Kako je on opisan u tvojoj knjizi, je baš vam hvala. Znači, silne neke marke koje mi pamtimo kao deca. To je razvoj Jugoslavije, a ne Srbije. Dakle, Jugoslavija se u mojoj mašti razvila tamo gde bi u pravom životu da je ostala cela i bila. Dakle, na vrh kontinenta i pri sam vrh sveta, kad je reč o jednoj divnoj državi, ali valjda je zato i rasturena. Tako da njihov digitalni, tehnološki, svaki drugi razvoj je fenomenalan, samo šteta što je u paralelnom univerzumu. Jasno, ali ono što nas zanima to je da nam otkriješ te tehnološke detalje. Koji telefon, koja kola, to imamo neke geekove koji žele to da saznaju. Pa šta ja znam, misli, žena glavnog junaka preporučuje ej niš, mobilni telefon, okej. Imamo Rudi Čajevec tablet koji nose stjordese na ulazu u magnetno-levitacioni voz Beograd-Ljubljana-Skoplje. Vidim da je to dakle popularno kod državnih organa. Nisu loši ni automobili zastava 1001 i zastava 567 sigurno, kao ni oružje crvena zastava 666 i crvena zastava 1001. To je tek ono što mi prvo pada na pamet. Naravno, svi ti uređaji su umreženi i naravno svi automobili su električni. Ima li nekih zločina tehnoloških u knjizi? Nema nikakvih zločina u knjizi, to je Jugoslavija, tamo zločin ne postoji, jer se zločin odmah kažnjava, a potom se isprečava, tako da je to jedno super društvo, zato što tamo je sve suprotno od ovog kod nas, jer ovde je zločin prvo što prema nama što živimo ovde, a drugo, sve na svakom drugom koraku, sve što vidimo i sve što osetimo je na neki način zločin, tako da potpuno obrnuta atmosfera u odnosu na nas. Ali u vidu yin i yanga zapravo, jer koliko taj komunjarski svet izgledao moćno jako, on nekako nema dušu, on je ipak autoritiran i grozan. I u suštini ja bih bio u zatvoru tamo, na primjer. A ovaj naš svet, koliko grozan bio, ipak ima malo više duše, ispostavilo se tako makar u mojoj knjizi, od komunističkog sveta. Šta si ti slušao od muzike dok si pisao knjigu? Da li ova knjiga ima neku playlistu? Ima playlistu, ali imaginarnu. To je Sherlock Robata, drugi album iz 2006. Ja inače volim da dam omaž određenim bendovima u knjizi, to su uglavnom bendovi koje ja slušam, a ovo je bend koji bih sigurno slušao, mislim slušam, ali doduše samo prvi album, nažalost, mogu da slušam, a Jugosloveni na sreću mogu da slušaju drugi album Sherlock Robata. Kako? To samo oni znaju.